Da spavaš pored druge žene, svi su znali osim mene, iza leđa su mi pričali. I neka pijana budala, ne bi tako nisko pala, kao što si ti, kao što si ti. Nisam ja ko one dvoje, da mi baciš sitniš, da se doteram. Što se prave gluve slepe, ja ću tri lepe da te oteram. Aleksandra Prijović još jednom je dokazala zašto je jedna od najpopularnijih i najtraženijih pevačica mlađe generacije. Ona je svojim hitovima, ali i nastupom, oborila rekorde po posećenosti kada je reč o jednom poznatom beogradskom klubu. Večeras uživamo u tvom nastupu. Koja pesma će onako otvoriti? Duet sa Sašom Matićem, ko si ti? Da. Naravno, odlična pratnja, divni momci, odlična postava. Tako je, Fall House Band i ja večeras. Za sve one koje su došli da nas slušaju na portu. Evo, moj kolega Milan Jeftić je iza nas posmatran, on nas je ovde uvek bodrio i bio je tvoja velika podrška, pa prosto da prokomentarišeš saradnju sa njime. Jeste, naravno, uvek se lepo, da kažem, ispričam sa njim. Jako mi drago kada ga sretnem svaki put i hvala mu eto, na ovakvoj prelepoj saradnji svih ovih godina. A i nekako Koperniku s televizije je uvek uz tebe od početka i uvek uživamo u svim tvojim pesmama. Uloga u seriji, je li tako, nešto novo? Vicemo goce, jeste, dobila sam ulogu. Jako se radim zbog toga i ovo je stvarno za mene nešto neočekivano. Zaista nikada nisam ni pomislila na to da bih mogla da se oprobam i u tome, ali eto, nikad se ne zna. Tako da, jako mi je drago što sam deo naše najgledanije serije i jedva čekam jesen da se prikaže na malim ekranima. Kako to plače bogata sirotinja? Šta ti poručuješ njima? Sad ste me zatekli. Pa pesma ima jednu ozbiljnu poruku i zato mi se svidela kada mi je Braja prvi put pustio. Ja sam se oduševila, mislim da, znam da su svi rekli da da mi se mnogo sviđa, zato što ima tu poruku koja je jasna. Septembar, novine, kada je tvoj rad u pitanju, šta možemo očekivati? Pa ja ću sada raditi leto, pa verovatno i septembar, oktobar i tako dalje. Do albuma, eto, album krajem godine se. Za kraj godine, eto, plan na neki, pa ćemo videti.